dobrodošli u najružniju učionicu na svetu i verovatno jedino mesto u Beogradu gde ovo mogu da uradim, a da me niko ne smeta, što mi je sad u početku iskreno potrebno. Hoću vam pokažem jedan koncept koji mi je pomogao da se vratim na ovo i da ponovo krenem da delim sa vama, sa drugim ljudima, svoj put. Idemo. Ovo ste vi. Šta god da radite, šta god da učite, čime god da se bavite, imate odnos sa dve grupe ljudi u isto vreme. Imate ljude koji su iza vas u ovom procesu. Znači, bez obzira gde ste vi, da li ste jedan dan ispred ili jedan sat ispred njih, šta god da ste vi uradili do sada, postoje ljudi koji su iza. To su ljudi koji još možda nisu ni počeli ili ljudi koji još nisu stekli iskustva koje vi imate i tako dalje i tako dalje. Njih zovemo učenici. Takođe postoje ljudi koji su ispred vas, od kojih vi imate šta da naučite, koji imaju informacije koje vi nemate, iskustva koje vi još niste stekli ponovo i tako dalje i tako dalje. Kako se zovu? Učitelji. Dakle, u bilo kom trenutku u vašem životu, karijeri, hobiju, bilo čemu, dajte sebi ovu perspektivu. Da, sa vaše leve strane postoje učenici, a sa vaše desne strane postoje učitelji. Vaš jedini zadatak je da uzmete informacije odavde, provučete ih kroz svoje iskustvo, to je najbitniji deo, jer niko drugi nije vi, i proslediti ih ovdje. To je jedino o čemu treba da mislite. Većina ljudi danas samo upija sadržaj. Možda bi imali nešto pametno da kažu, ali misle da nisu dovoljno vredni, nisu dovoljno kompetentni, da nekog drugog nešto uče, a tako se osjećaju samo zato što nisu još uvijek razumeli ovaj koncept, a to je da je svako od nas u svakom trenutku i učitelj i učenik. Naravno, da bi ti sve ovo postalo prirodnije, moraš da kreneš. Ništa neće se dogoditi samo od sebe. Što se mene tiče, ja sam samo igrom slučaja neko ko se bavi videom, ali na ovom kanalu nećemo ulaziti duboko u videografiju, kamoli pričati o nekim tehničkim stvarima i tako dalje što sam pre pokušavao, već ćemo generalno obrađivati neke teme, kao što je ova, da čime god da se bavite, moći da se pronađete u njima. Za kraj, pošto će vlogovi biti kratki, tako sam rešio, puštam vam prvi video portret. Tako ću zvati taj format. Prvi video portret koji će biti u sklopu svakog sljedećeg vloga. Zašto ih radim? U suštini vežbam svoju struku. To je broj jedan razlog. Ali pričat ćemo već u sljedećem videu. Čemu sve to? Slijedi video portret i možda najbolja slika koju sam izvukao iz ove kamere do sad. Jako sam srećen zbog toga. Mi se vidimo za 7 dana. Ja odem iz ove močvare, ljudi. Pozdravljam vas, brat. Ćao.